Ovih dana je interesantan izveštaj jednog delegata Saveta Evrope, Dika Martija, gde se ukazuje šta je sve rađeno sa Srbima uz blagonaklon stav predstavnika međunarodne zajednice. Blagonaklon stav dan za dan kada su ti monstruozni zločini činjeni nad Srbima i Albancima, koji nisu podržavali OVK, Richarda Holbruka, Billa Clintona, Sjedinjene Američke Države, NATO pakt, Evropsku uniju, Metua, onog što je sinoć došao ovde da slavi. Ali vidimo takođe i stav te međunarodne zajednice da se nikako ne istraže ti događaji. Da bi opstala kosovska optužnica protiv Srba. To je svima jasno. Navodno nešto se pomera. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo da li postoji hrabrost, smelost u međunarodnoj zajednici na početku 21. veka da se promoviše nešto što je civilizacijska tekovina. Ili je i dalje na sceni sistem medijskih manipulacija kako bi se po svaku cenu optužili Srbi. Što se tiče postupka za nepoštovanje suda, juče je doneta odluka da se promeni jedan sudija. Znači, Kevin Parker više neće da sudi, sad će da sudi u tom predmetu sudija Morrison. Samo da vas podsjetim, to smo najavili još pre nekoliko meseci. Da, Kevin Parker izlazi iz suda, da mu ističe mandat 31.12. I evo, videli ste, slušaju nas. Sve se ovo prati, da znate. Već sutra prekosta će na stolu da bude kompletan tekst ove konferencije za štampu, da jednostavno sudije shvate da mi ih pratimo, samo ih posmatramo i podsjećamo javnost da je potrebno da svi dignemo glas, zaustavite ubijanje Vojislava Šešelja. 15. decembra Vojislav se pojavio u sudnici za nepoštovanje suda i kao što ste imali prilike da vidite, on ubrzava postupak. On traži da budu aktivni. Ako sude, da sude, a ne da već godinu i po dana razvlače taj drugi postupak za nepoštovanje suda. Sećate, jedan put je smeto i onaj vulkanski dim. Pa prijatelj suda, tužilac, nije mogao da dođe. Tražili smo i onaj fakultet, nema ga. Ono, pomoćnik dekana toplo preporučio i tako dalje. Ali o tom potom. Kada se razvije taj postupak, imat ćemo više materijala za komentarisanje. Dati je rok od 10 dana da Vojislav Šešelj eventualno uputi preliminarne podneske. Zašto svesno kršenje? Oni čak su i odredili i razloge. Razlog je tužilaštvo i koncepcija tužilaštva. Na konkretnim primjerima priznali kršenje prava Vojislava Šešelja. U ovoj odluci ovde vrlo afirmativno se priča i o stavovima sudije Latanci u pogledu njenog stava da se odbijaju zahtevi za dodatnim dokazima. Otvaraju se mnoge teme i sudije saopštavaju jednostavno da je magla nad ovim predmetom. U predmetu Karadžić pretresno veće donosi nalog
da Kanada i ove druge države dostave svoje špijunske izveštaje i tako dalje. I Sjedinjene Američke Države i neke druge države. Kod Vojislava Šešelja još pre 5 godina kad je tražio nalog da se obavežu te države da dostave sve što imaju o njemu, zahtev je odbijen. Mi ovih dana promovišemo 2 knjige Vojislava Šešelja. Hašku antisrpsku giljotinu, gde se nalazi pravno-politička analiza svih presuda, prvostepenih i drugostepenih, koje su donete pred Haškim tribunalom. I tu se analitički tačno vidi kako se menjaju pravni stavovi u zavisnosti od toga ko je optuženi. Ovde sudije konstatuju šta radi to tužilaštvo. U optužnici protiv Ratka Mladića ne postoji Vojislav Šešelj.